Jedna osoba jutros je poginula, a pet povređeno u sudaru autobusa na liniji Beograd-Vrnjačka Banja i putničkog vozila na Ibarskoj magistrali. Sudar se dogodio oko 7 časova, a saobraćaj je obustavljen u oba smera i formirane su kilometarske kolone. Policija pokušava da usmeri saobraćaj seoskim putem kako bi se vozila probila ka gradu. Saobraćaj u smeru ka Čačku je potpuno obustavljen. U toku je uviđaj, a na licu mesta su i vatrogasne ekipe.